Malo pre smo pričali sa Brankom i njegovim tatom Nenadom. Možete li mi reći kad ste počeli da radite sa njim? Da li se sećate možda prvog treninga? Da, sećam se prvog treninga. On ima 8 godina kada su došli iz Budve u Beograd. Tata me pozvao telefonom, dogovorili smo dolazak. Ja iskreno nisam očekivao da ću videti tako dete kako se pojavila na terenu. Pre svega, u datom momentu video sam Branka koji imao jako veliku posvećenost ka tenisu, koja mu je usađena od malih nogu strane roditelja i neverovatnu moć brzog učenja. Jako je lako učio, jako brzo je savladavao elemente koje sam postavio ispred njega i mi smo radili jedno 3 dana, 4 dana zajedno po 2 treninga, pre podne i popodne. Ja sam onako baš bio impresioniran njegovom sposobnošću učenja i da, dete od 8 godina ipak je malo. Tako je, dete od 8 godina ipak je malo, ali toliki nivo posvećenosti i fokusa na trening, to me onako baš impresioniralo i shvatio sam da tu zaista ima velikog potencijala. Da, da, to je još dok nije osvojio Smrkvu, tako? Tako, to je bilo 2 godine pre Smrkve. Tada smo i počeli da radimo i tako funkcionišem evo već koliko ima, poprilično da, znači, dugo, 4-5 godina. E, nije malo. I Boga mi on opravdava, izgleda taj utisak. E, koje bi još, pomenuli ste već neke osobine, da li je on dovoljno disciplinovan, da li je sada možda drugačiji nego tada? Pa što se tiče nivoa discipline, on se povećava. On je shvatio da je igra sve zahtevnija, kako je on stari, igra je sve zahtevnija. Igra sa sve starijima, tako, igra sve sa starijim igračima, tako je, i onda je on kao pametan momak shvatio da mora da bude još disciplinovaniji po pitanju treniranja i po pitanju odgovornosti. To je u osnovi nekako što se i pokazalo kod njega kad igra poene, da pokazuje veliki nivo odgovornosti prema igri i prema pristupu prema igri. Sad na treningu je zaboravio čarape u torbi, pa je moj tata prebacio, da, tako da i to izgleda deo... To su stvari koje se dešavaju. U stvari zaboravio kod kuće, upravo to, to je stvar edukacije. To svakako on mora da ima kao sastavni deo opreme kod sebe, ali to je stvar koja se dešava. Ko radi, taj i greši. To ali ako ispravlja greške, dobro. Tako, ako ispravlja greške, sigurno je da će naučiti da su mu bile hladne noge i da su mu bile mokre čarape. Ipak je zima, da. Tako je, da će shvatiti poruku posle ovakvog dana. Jel možete da mi kažete i gde ima prostora za napredak kod njega? U kojim elementima igre možda? Celokupno gledano, on zaista ima puno prostora ispred sebe da napreduje. Svi elementi igre mogu da mu budu daleko bolji nego što jesu. I ono što je dobro, to je što se ne vidi skori vrhunac. Znači ima toliko puno prostora da napreduje. Ono što bi u narednom periodu trebalo raditi jeste da se više posveti svojoj servis igri, da se više posveti svojoj return igri i kako tehnički, tako taktički, a i mentalno da poprilično radi na tim elementima igre. Jer sada 14-ica koja je ispred njega je daleko zahtevnija, gde su servis i return onako malo dominantniji nego u ovom tenisu do 10-12 godina i to je neki prostor gde bi morao da napreduje više, na kome će svakako raditi u budućnosti. Vidim da se dobro snalazi u dublu, znači verovatno on, sigurno igra dobro i voleje. Da. Igra dobro u svim delovima terena. Ima taj osjećaj, brzinu. Kretanje smo videli već kako rade noge. Uopšte mu nije strano i da igra na mreži, i da završava poene na mreži, čak i u single igri. On vrlo rado voli da dođe do mreže, da završi poen na mreži. Radi i na tim elementima jer je jako bitno da bude raznovrstan. Ono što je po meni bitno za njega jeste upravo ta raznovrsnost i mogućnost da sa svih pozicija na terenu je sposoban da bude uspešan. Hvala puno, srećno i vama, i naravno njemu smo poželili, pa i vama takođe u radu sa njim. Hvala puno.